И поздравляю, добро пришли в новый эпизод Clash Royale. И данас имамо novo lepo veze danas ljudi. Moja prva legendarna karta je princeza. Znači, nećete vjerati, dobio sam klan često, da. Ja se mnogo izvinjavam ljudi što nisam ni stigao ni ja. Bilo mi nešto zabaglo, imam tu i taj čest, ali uglavnom to je to. Uglavnom, došlo je 2v2 battle, kao što vidite, nemam više ni jednu legendarnu. Znači, fali mi legendarne i ostale, naravno. Ove, i to nadam moram da dobijem uskoro. Čekam go shop za to. Idemo malo da vidimo da je tu neko, a sad ću pitati. Naravno. Oće. Ko? 2, 2. Samo malo pomerimo ovo. Idemo ovde. Znači, bilo nam je klan čest 10 od 10. Pozdrav za Jota. Sad čekat ćemo malo. Do tada, znači, nemam ja slikam samo sliku. Evo, neću ni to uključivati. Sad ću meniti da će neko napisati pozdrav, a sad ću vam napisati. Da, to smo se malo, oni su se to malo, jo. Dobro, nema veze, pokazat ću vam koliko sam imao donacije, bar. Evo, 62 krune za donaciju. Znači, dajemo ja i Urkeša. Delim 8 i 9 mesto, tako da, dobro. Neće niko, onda ću ići, ne. Idemo random, zato što quickly match vam kao random, naprimer. Match, what the fuck, što nema sad interneta. Evo ga. Zabogovalo samo. I... Ima Gregorian princezu, dobro. Možda se posle prebacimo na mom akauntu, samo vidimo šta on ima. Ne, što laguješ? Čekajte da uključim ja moj. Dobro, imamo prečicu. Idemo prenos podataka, da se podigni gore. Return login. 3 GB. To ako malo i tiše mnogo. Sad ćemo da vidimo. Kad mi je lako kako snima već. Snimanje 3.17. Dobro. O. Ništa znači nije bio to. Čenet mi nešto nije radio. Sad nešto ne rade. Ko ti si? Kanal. Ajde, potikni se. Pozdrav za Andrej. Dobro. Vojda neće hita. Okej, idemo ovako. Idemo 2v2. Idemo opet quickly match. Okej. Dobro, verovatno nisam ni očekila. Okej, jesu. Idemo princesa. Okej, idemo princesa. Bravo, played. Sad ću da zepujem ovog elektrovizora. Evo, kaj su vizor da je ovaj.
I ja otišao na princeza. Ti si moja princeza. Ja, kad mi je to ušlo u glavu, tad se molim za princezu. Ne znam da mi se dignet ili nije. Ali dobro. Ali ostavljamo plačka, znači sljedeći Kenan ovdje. Vjerojatno ovdje nema ni jednu legendarnu. Okej, znači ja ću bacim princezu skroz iza. Dobra, okej, golem opet. Strela su vjerojatno uzela balo mi. Baću far spirits. Idemo arčerice. Idemo zep. Dobro, i princeza gađa njega. Ja za malo da mi promaši princezu. Za malo. A mi idemo ovog, da li on zep ima? Nemam ništa ljudi. Dobro, slovo mi je vizard, zep. Kasni zep mnogo, Kenon. Bro. Utiću ovakvu princezu. Znači da ide na drugu stranu, dobro, okej. Otišla nam je kula. Znači da ću ovo da bacim, ovo zep čuvamo. Uništio mi se. Dobro, ja nemam šta da radim. Znači da će moj Canon da to puca kao nešto. Čepe ljudi, ajmo sneak peek princess. Neće moći ništa da pomogne, ali dobro, šta se radi. Dobro, bar je uzela jedan hit. Znači, ovo mi je posljednja nada, a stvari ništa nema od okoga. I good game. Samo da idem ovako, da spustim ovo. Da, moj se trenutno želi na net. Važi plus. Već jesam. Idemo. Vidim se na slabijem. I evo nas. Na ovom slabijem akauntu. Kao što vidite, sam i dalje. Mislim jedni drugar. Što ne znam vada ni da. Evo ona se trenutno bori. Ovo kad mi izlate. Pogledam za šuliranje. Kao što vidite, ona igra 2v2, ok, yes. Ona ima lavu od legendarne, sad ću vam je pokazati. Ovo je ona, profil, ona kao što vidite, ona ima lavu, a nema, ona ima legendarnu lavu, ali ne igra s njom zato što joj se ne sviđa, ako nema pojma da igra sa njom. Znači, skupljam 2000, a ovo je moj neki tek što sam ja nedavno pravio. Ali dobro. Samo ja da vidim. Mog druga Janeta. I on snima isto. Da nijemo taj tekal. Dobro, nema ni vez. Idemo 2v2. Ne, ne, player, friend. Da vi se te. Evo ljudi imaju, ne znam šta mi je. Quickly match. Kako sam da je nekoga snimu očekati. I evo nas nazad pobediš. Možda ćemo ih pobediti u ovaj game. Vjerovatno da. Ili ne. Okej, idemo produžeci. Produžeci i vidimo se posle. Evo nas ljudi, kao što vidite. Malo je loše. Nije malo mnogo mnogo. Evo je strele. Oba princa, brate. I se zaleteo. Samo drž. Jo, oni nam znači ne da... Ni da krenemo opuš. Znači, samo se još jedna napad. I to
to je dobre taktike ljudi, toto bilo za ovu epizodu, vidimo se na narednih epizoda i pozdrav.